Dakle, ovo su sve teme o kojima ćemo pričati. Sve u svemu, građani Srbije u nedelju izlaze na birališta. 43 dana kampanje, u ponoć počinje nam izborna tišina. Šta će promeniti ovi izbori? Sa kojim to programima su pred birače izašli i vlast i opozicija? Kako će posle tog 17. decembra izgledati srpska politička scena? Sa kojim to izazovima, pritiscima, problemima će se suočiti buduća vlada Srbije? Ko će osvojiti poverenje građana? O tome i ostalim aktualnim vestima iz zemlje i sveta razgovaramo sa Aleksandrom Apostolovskim, kolumnistom politike, i Dejanom Vukjelićem, glavnim urednikom Srpskog portala. Kako ste? Dobrodošli. Jutro. Jutro. Dobrodošli. Kako ste? Ćao. Ste dobro? Dobro jutro. Je li nam bilo dosta kampanje, priče o politici? Nije dugo trajala. Pa nije, da. Ja ne pamtim kraću kampanju, moram da... Je li to dobro? Je li to pozitivno? Pa mislim da jeste. Mislim da tu posebno što kad je reč o ome što ste vi najavili, o nekim političkim porukama i programima, mislim da tu manje više sve je poznato sad. Mislim da je od, kad je, da kažem, od 1. novembra traje kampanja tih 45 dana, koji je, mislim, i zakonski minimum. Svi su imali priliku da dovoljno glasno te svoje programe koje inače svi znamo izgovore, i mislim da je tu bilo neko takmičenje u glasnosti, ko će glasnije to da predstavi. I ko je bio najglasniji? Svojim biračima. Pa bili su glasni. Svi pomalo, ja? Svi su bili pomalo glasni, tako da... Ja mislim da je kampanja bilo je zaista prljavih momenata. Međutim, meni se čini da je ovo prva kampanja u kojoj nije bilo nekih ozbiljnijih incidenata, nekih fizičkih sukoba i tako dalje. Ja se nadam da će tako izgledati izborni dan i izborna noć. Šta je vaš utisak? Kako je ovo sve izgledalo? Ludo i brzo. Slažem se s kolegom. Mirna kampanja. To je, čini mi se, najbitnije ako ne računamo onaj folklor i srpsko običajno pravo da dođe do koškanja na izborima. Meni se čini da je zaista nekoliko incidenata je zanimarljivo u odnosu na pregrevanje atmosfere, recimo u posljednjoj ovoj nedelji, tako da mi se čini da je počelo onako poprilično mlako. Meni se... Šta je obelažilo kampanju? Pa, pazite, ovu kampanju je obeležilo, recimo, nekoliko stvari. Pre svega, zanimljivo je, hajde da vidimo ko su pre svega favoriti. O njima se, dakle, najviše pričalo, ali zanimljivo je, recimo, da imate i povratak nekoliko starih asova. Naprimer, bivšeg šefa države Borisa Tadića, koji po drugi put pokušava da pređe, recimo, cenzus, povratak Vojislava Šešelja takođe, jednog od asova iz... Pa kako smo povratak? Pa učestvovali su. Pa dobro, jesu, pa su ispali iz Skupštine. Pa da. Imamo i Čedomira Jovanovića, recimo, sa svojom, najpre počeo sa džedejevskom kampanjom, bilo je nešto žestokog rock'n'rolla Trumpa, a onda vidim da finišira sa dizajnom Jasera Arafata. Onom njegovom maramom, vrlo zanimljiva recimo kampanja, samo je pitanje da li će doći do magične reči srpske politike, a to se zove cenzus. Evo recimo, da, ajde, završite. Ne, htjela sam da kažem da danas je u Blicu pišemo mnogo više o procenama kladionica i kvotama nego o istraživanjima. Znate zašto? Zato što kladionice nikada ne gube. Da li znate nekoga koji je pobedio kazino? Zašto nemamo mnogo istraživanja u medijima u poslednje vreme? Sećate se da je prošlu kampanju obeležila serija istraživanja. Merili smo na nedeljnom nivou ko je za koliko procenata otišao gore, dola. Ovog puta toga nema. Pa čini mi se da mogu da budu nekoliko stvari. Ne bi mi iznenadilo da neke istraživanja izađu u... E sad, pominjali ste izbornu tišinu. Tako da, ne znam da li je, tradicionalni mediji su lišeni, moći će malo da se odmore, tako da će biti
nekih drugih sadržaja, ali društvene mreže nisu. Tako da je moguće da se istraživanja pakuju u samom finišu, pod jedana, pod dva, pa možda je to prepušteno kladionicama. Pazite, oni ima ih više nego nekih drugih institucija. A inače, što se tiče kladionica, ti vlasnici, kažem, ne vole da gube i nekada mi se čini da su kladionice, analitičari i njihovi istraživači javnog mnjenja ponekada ozbiljniji od ovih zvaničnih. SNS. A jeste zanimljivo, mislim, sa oko klađenja možda. Jeste, možda pa bude i neke koristi od izbora, odnosno možda neko zaradi. Dajde da vidimo ko. Dakle, na republičkim izborima, evo što kažu kladionice, SNS će imati 42,8%, Srbija protiv nasilja 21,3, SPS 9,75, Zavetnici Dveri 7, NADA 5,1, Boris Tadić i Radulović 2,65. Praktično, svi sad ovi koje čitam su ispod cenzusa. Tadić, Radulović, Narodna stranka, Radikali, Mi glas iz naroda i dobro manjine, to se. Pa meni to zvuči realno. Realno, ja? Da, ja sam, mislim, postoje istraživanje javnog mnjenja koja nisu objavljena, koja su relevantne i u koja uvid imaju svi. I ona su, po meni, vrlo su blizu ovaj, tome kako to kladionice vide. I sasvim je logično da se u tom principu, su u principu najviše veruju kladionicama, oni su jedini koji u svemu tome mogu da izgube novac. Znači, istraživači javnog mnjenja, oni da zarade, kolega. Mogu da zarade, ali mogu i da ga izgube. Jer ako daju kvote koje nisu realne, a neko ima realne podatke o raspoloženju birača, taj može da im uzme ovaj veliki novac. Kad je reč o istraživačima javnog mnjenja, oni dobiju novac da urade istraživanje i posle toga ih baš briga, oni taj novac ne mogu više da ako ste nezadovoljni, ne morate da nas angažujete sledeći put, ja? Pa mislim, jedan od razloga zašto ta istraživanja nisu toliko objavljena, zato što su masovno mašili svi, ovaj, velike su greške ovaj, pravili, tako da mislim da ljudi više... Mislite prošli put. Pa, to je bilo prosto sredstvo u kampanji, od kog se u ovoj kampanji odustalo, očigledno, i meni je to drago. Znači, to je bio način da se vi naručite istraživanje, nekoga objavi, vi dobro stojite u tom istraživanju, to motiviš, ili loše stojite, pa onda pozivate birače da, evo vidite, loše stojimo, ajmo da izađemo da ovo poboljšamo. Znači, to je bio način da se motivišu birači, a ne da se ljudima predstavi kako je realno stanje. Tako da ja u tom smislu više verujem kladionicama. Da, beogradski izbor je SNS 37,6, Srbija protiv nasilja 33,4, SPS 7,1, Zavetnici Dveri 6,1, NADA 5,6 i opet idemo ispod 3, Radulović Tadić, Narodna stranka, Ćale, ovo je za tebe, Ruska stranka, Miša Vacić. I sad imamo, dakle, u izbornim blokovima današnjih medija imamo izjave raznih političkih aktera, ali evo, recimo, kada kaže nosilac liste Srbija protiv nasilja Tepić građanima, izađite 17. decembra jer je samo 5% više birača dovoljno da Srbija i Beograd budu slobodni, a Aleksandar Vučić sveden na ustavne nadležnosti predsjednika Republike. Kako to vama zvuči? Ne zvuči mi nerealno. Ima dosta dilema oko toga kome odgovara veća izlaznost. Ne zvuči vam nerealno ili... Ne, zvuči mi nerealno da bi eventualna veća izlaznost donela pobedu opoziciji. Dakle, opoziciji. Ukoliko vratim loptu nazad, čini mi se... Jer, znate zašto? Zato što vlada uverenje da su abstinenti automatski, dakle, protiv vladajuće klase. Čini mi se da tu leži jedna od zabluda, dakle, opoziciji, zato oni toliko često gube izbore i propuštaju gol šanse. Oni su jedno od takvih gol šansi, pogotovo za Beograd, imali tokom protesta u maju i junu, kada je zaista bilo puno ljudi na ulicama i kada vi uzmete godišnji odmor usred takve, dakle, usled takvog rasta, pre svega broja ljudi na ulicama i tako dalje,
onda je pitanje da li vi zaista želite da dobijete te izbore. Pa ja, ukoliko se setim lidera, recimo, iz Koštunice, hajde, Vuka Draškovića, Đinđića pogotovo, pa mislite li da bi, da su oni propuštali one ulične proteste 96. i 7. sećate se da su trajali 90 i nešto dana po cijeli zimi. Tako, zime, tako je. Jeste, jeste. Tako da čini mi se da je takva vrsta uzimanja godišnjeg odmora u sred sopstvenog rasta, dakle na političkoj sceni, i izazvala Vučića da, kada je video da oni splašnjavaju, dakle, i da se ta energija polako spušta, da je logički zaključio da je vreme da izvrši, a on time inače ume da se bavi u kampanjama, takozvanu političku sanaciju terena. Mm-hmm. Tako da mislim da je to on je bio... On je ispunio zahtjev opozicije, ali, tražili... ali dobro. Pa dobro, nije on toliko da, slušaj, nije on toliko da režljiv u tom smislu, ali mi se čini da i se poklopilo dve stvari, interes, dakle, želja opozicije da izađu na izbore i njegova namera da upravo iskoristi tu vrstu splašnja pada, dakle, energije sa protesta koji su imali, ponavljam. Da, dakle, i ovdje također, kad smo već kod kladionica i time da završimo priču o procenama, šta će biti za nešto više od 48 sati, odnosno, da, Boga mi, koliko nam je ostalo? Da. Pa, ostalo nam je... Do rezultata izbora, pa 70 i 80 sati. Da, manje. Ali kažu ovde sledeće. Kladionica očigledno ne veruje mnogo u efikasnost nadstranačkih kampanja za povećanje izlaznosti poput Proglasa i prognoziraju osetno manju izlaznost nego na prethodnim izborima. Granica izlaznosti na republičkim, pošto možete da se kladite na šta hoćete tamo, granica izlaznosti na republičkim izborima postavljena je na 55,8%, a na izborima pre samo nešto više od godinu dana, godinu i po dana, je izlaznost bila 58,6%. Otkud sad to? Pa ja mislim da će biti nešto manja. A zašto? Izlaznost, pa zato što je vrlo kratak period između dva izborna ciklusa. Mislim, da su se ljudi prosto zasitili izbora, izlaska na biralište, i ja zaista se nadam i očekujem da posle ovih izbora da mi više nećemo imati vanredne parlamentarne izbore i da do 2027. godine, kada se poklapaju termini i za predsjedničke izbore i za ovaj parlamentarne, da ćemo imati opšte izbore tamo negde u ovo vreme ili nešto ranije, 2027. godine, i onda ćemo dobiti ove, mislim, prosto i da vlada, kakva god da bude, da kažem, bude rasterećena tih pritisaka, i pred nama je zaista jedan jako nezgodan period globalno u svetu, i mi tu treba da plivamo, i kogod da je na vlasti, ako ima tu vrstu pritiska da mora stalno da ide na proveru, nisu džabe izbori propisani na svake 4 godine. Ja bih samo rekao, to je još jedna stvar kada je reč o rezultatima. Vi ako ste pratili retoriku ove opozicione liste Srbije protiv nasilja, ona je u kampanji počela se pobeđujemo, gotovo je, svi će zora, šta ti je. Znači, to su takve bile optimističke poruke. U posljednjih nekoliko dana poruke su se svele na to samo da izađe još 5%, samo da izađe još 5%. Znači, mislim da su oni svesni ishoda izbora. Recimo, ja sam juče pročitao intervju sa Radomirom Lazovićem. On je iskoristio formulaciju još uvek postoji mogućnost da mi pobedimo i tako dalje. Znači, to se od toga, od pobeđujemo sigurno, svelo na hvatanje za posljednju slamku, i ja moram da kažem, vrlo, vrlo neprijatne i opasne poruke on poslao, i čujemo ih prethodnih dana. Koje? Gde pa mi vidimo očiglednu nameru da se i pre da kažem, otvaranja birališta, da ne kažem nakon zatvaranja, da se uđe u neku priču da su izbori pokradeni, da pozivi na ulicu, branit ćemo svim sredstvima, branit ćemo na sve načine. To su vrlo opasne poruke koje ja tumačim kao pozive na neku vrstu nasilja i haosa.
Da, juče je predsjednik poslao vrlo jasnu poruku, čini mi se, na televiziji Prva je gostovao i rekao, ako vas bilo ko zastrašuje, apropo, recimo, naslovne strane Danasa, kada je kažu bez zastraživanja i ucena SNS duplo manje glasova. Dakle, juče je rekao, prijavite svakoga ko vas, ako se desi da vas neko ucenjuje i zastrašuje, prijavite nadležnima. On se juče u, da kažem, eto, dan, 24 sata pre ulaska u izbornu tišinu, okrenuo prema kameri i rekao, znači, kogod vam dođe i na bilo koji način vas ucenjuje da glasate za bilo koga, nemojte to da radite, prijavite. Gde ćete jasniju poruku od te? Tako da, meni je najvažnija stvar da sam, prosto da svi prihvate rezultate izbora. Znači, ne možete, vi sad, znači, učestvujete na izborima, učestvujete u kampanji. I sada, znači na kraju kampanje, vi kao argumente za nelegalnost izbora, za neku izbornu krađu, navodite nešto iz kampanje. Pa to je, to su vrlo, vrlo, kako da kažem, neozbiljne, ja moram da kažem i opasne poruke. Znači na taj način podizati tenziju u onako već, da kažem, tenzičnom okruženju, mislim da je to vrlo opasno. Prosto svi moraju da prihvate rezultate izbora i to je najvažnija stvar koja mora da se desi tog dana. Ja se vi plašite nekih problema, nepriznavanje rezultata, priča o nekim neregularnostima koje su neuobičajene? Evo, sećam se zaista svake kampanje od početka višestranačja, da se videti na meni, po godinama mislim zbog toga. Tako da sve kampanje, dakle, od kada ih pamtim, dakle, su... Tri stvari ih obeležavaju, a to su da su to sudbinski, svaki izbori su sudbinski istoristi, tako je. I jedna od također od postulata jeste da će da opozicija uvek optužuje vlast avansno za izbornu krađu, mislim. To je ključna reč, avansno. Avansno, unapred je, znači, to već izborna krađa. I toga sam se toliko naslušao. Nakon što su svesni rezultata izbora. Ma toliko sam se naslušao zaista toga i svi su... Pa, slušajte, i Vučić kada je bio opozicija, govorio je nešto slično s tim što je kod njega, to je zaista stara radikalska škola i tu nema sumnje, da on, dakle, priznaje rezultate izbora, dakle, i svoj poraz, recimo, uslovom, kada je bio gradonačelnik Beograda u trci sa Nenadom Bogdanovićem, zaista je čestitao već u 9:30 uveče, tako da što se tiče toga, iako je razlika bila, čini mi se, oko 1000 glasova, dakle, zamislite sada da bude razlika 1000 glasova i da vi komotno čestitate džentlmenski zapravo. Tako da se meni čini, ja sam nešto, moguće da sam prirodni optimista, pa. Ali s obzirom na pregrijanost u posljednjoj nedelji kampanje, uz sve ove ocene, normalno je da će opozicija da optužuje vlast za to što je sada 10-15 stepeni usred decembra. Dakle, to je najnormalnija stvar na svetu. Biće hladno u nedelju. I da će... Pa dobro. Biće poprilično hladno. Slušajte, neko će da se ogreje. Nije uopšte bitno, razumete? Mislim, dakle, da je ova kampanja zaista prošla mirno. Ona je... Znate šta se dešava u ekspanziji društvenih mreža? Dakle, vi tamo imate, kao što Umberto Eco rekao, od kada se pojavio Twitter, nastupa era idiota. I sada ta vrsta verbalne agresije koju imate na društvenim mrežama, čini mi se da ona nije toliko zastupljena, dakle, u realnom svetu. Onda kada izađete na svež ili zagađen vazduh, kako se kome dopada. Pa tako je, pa to je ono što ja mogu da ti kažem iza leđa, to ne može niko. I kažem da daleko su veće tenzije u saobraćaju. Kada se pokoškaju, dakle, dva vozača, čini mi se, nego u kampanji, iako naravno ima žestokih optužbi međusobnih i sa jedne i sa druge strane. Uostalom, Vučić je danas u intervju u Politici rekao da je prošle godine, hajde tako da kažemo, napravio grešku što je vodio isključivo pozitivnu kampanju. Dakle, svako bira zapravo strategiju.
kakvim će animirati birače, dakle, jer, pazite, kampanja i služi za to da se mobiliše biračko telo, u ostalom, i on je sam rekao da je u Beogradu na samom početku, dakle, pre kampanje da je opozicija imala blagu prednost, što znači da je upravo vođenjem kampanje i animiranjem sobstvenog biračkog tela i opet očigledno i abstinenata uz takozvanu depresiju, dakle opozicije posle izgubljenih, dakle one energije tokom početka leta, stvar preokrenuta. Ali ti spominješ tu energiju od Maja, na čemu je bazirana ta energija bila? Znači, na ubistvu dece i na zloupotrebi tog događaja. Znači, to su kasnije mnogi ljudi iz opozicije priznavali i ukazivali na to da je, i da kažem, Vuk Jeremić je juče negde u nekom intervju, ili mislim da je na RTS-u u onoj emisiji u debati, rekao da su oni učestvovali u protestima, ali kada su videli da se to pretvara u jedan politički pokret koji je na kraju izlazi na izbore pod tim imenom, Srbija protiv nasilja, znači tu je reč o klasičnoj zloupotrebi jedne tragedije i iza toga nema ništa. Nema nikakvog programa, nema ljudi. Znači vi kada pogledate, sad pričamo o Beogradu, da je inicijalno opozicija imala neku prednost, a njihov kandidat za gradonačelnika je zaista čovjek bez bilo kakve značajne biografije. To je recimo napravljena, to je u kampanji, recimo, da sam na njihovom mestu, vrlo upitnik. Da sam im poslao tekući račun, a oni odgovorili recimo pozitivno, svakako bi ih savjetovao da izaberu neko opšte prepoznatljivo ime sa političkim integritetom, jer pazite, ako vi, glavna opoziciona lista, izabere u svoje uvažavanje gospodina Obradovića, naravno, ali ako vi morate da ga googlujete, a treba da dobijete izbore u Beogradu, a mesto gradonačelnika Beograda je jedno od najvažnijih mesta političkih, naravno, u Srbiji, onda u startu vršite takozvani pucanje u sobstvenu nogu. Prosto je to, recimo, ukoliko tražimo neke čoveka koji je da kažem bio član vlade Ane Brnabić kao savjetnik Nenada Popovića, član stranke koja je izrazito proruska, znači ja sad je na listi izrazito proevropski, da kažem, liste koja, i on je sam u jednom gostovanju tražio da se uvedu sankcije Rusiji. Mislim, prosto je ta lista legitimisana kao lista ljudi bez ikakvog, da kažem, ideološkog opredeljenja i smernice. Mislim da je to značajno. A ko je ideološki najtačniji u kampanji? Ko je ideološki najtačniji? U kampanji? Pa mislim da je Vučićeva lista. Mislim da tu nema nikakvih. Vi, ako pogledate unazad nekoliko godina, mislim, od kad su došli na vlast, poruke koje on pre svega kao nosilac te liste šalje, tu nema neke suštinske razlike. Znači, to je jedna catch-all partija i lista, i on je, da kažem, catch-all političar u tom smislu, što vrlo često i nepravedno njemu to poistovećuju sa populizmom, jer to jednostavno nije tačno, jer nisu sve njegove odluke naprotiv bile populističke. Sjetit ćete se i onog smanjenja penzija i tako da je to populisti ne rade. Znači, nije, oni imaju jednu vrlo jasnu, da kažem, nacionalno obojenu catch-all političku priču i ona se nije menjala svih ovih godina. Vi sad kad pogledate političare, evo, nosioce ove liste, rekli smo za Vladimira Obradovića, Miroslav Aleksić, koji je bio na lokalnom nivou u koaliciji sa SNS-om. Mislim, vama je to potpuno jasno da tu ideoloških nekih smernica nema. Tu je nešto drugo u pitanju. Prosto nekada kažem glad za vlašću. Nije isto lokal i republika. I to se sve preslikalo, da kažem, i na politički program, odnosno na odsustvo političkog programa, odnosno na svođenje političkog programa te liste na jednu jedinu tačku, samo da Vučić ode, pa ćemo mi da vidimo, ajde, napravit ćemo i tehničku vladu, pa godinu dana nećemo voditi spoljnu politiku. Nećemo se godinu dana baviti Kosovom. Čekajte, pa niste pitali. Ja pitam o izborima. Nekoliko puta vi se samo uhvatite za... Čekajte, sada ćemo... Za Srbija protiv nasilja i Vučić. A što se toga tiče... Ok, gledajte, što se tiče
takozvane realnosti na terenu. Dakle, Vučićeva lista jeste favorit, a Srbija protiv nasilja jeste najjača opoziciona koalicija, tako da tu... Nema dileme, da, dobro. Nema dileme, tako da... Šta je SPS počeo uradio? Počeo sam ostalom sa outsiderima, nemojte tako. Da. Da. Šta je SPS uradio u ovoj kampanji? Pa SPS je zanimljiv, dakle, Dačić je projektovan kao političar koji od 2003. godine, dakle, od podrške prvoj manjinskoj vladi Vojislava Koštunice, čini tas na vladi svake vlade u Srbiji do sada. Dakle, što se tiče SPS-a, oni su, čini mi se, počeli kampanju sa sistemom da budu što nevidljiviji. Da. To sam primetio. Dakle, niste mogli da pronađete Ivicu nigde. Ali možete dakle, sad da ga pronađete. Ja mislim. A onda su se iznenada rasanili. Mislim da je on svestan, dakle, u... Sami ste pročitali ova istraživanja, iako Vučić često govori da izbori nisu matematika, onog trenutka kada se zaključaju izborne kutije, dakle kada se zapečate, verujte mi da će mnogi, neko će da se sabere, a boga mi će mnogi da se oduzmu, neko će da se množi, a neko će da se deli. Dakle, izneo sam vam 4 računske operacije koje će uslediti 18. decembra, verovatno, već ujutru. Mislim da će Ivici da se dopadne svaki rezultat iznad 10%, a Vučiću svaki rezultat ispod 10%. Dakle, a što Vučić ne bi želeo da Ivica bolje stoji? Ne, pa gledajte, sad ću vam reći, oni su sarađivali, dakle, njih dvojica su bili dobar tandem. Njihov odnos je specifičan još od 2008. kada je Dačić, dakle, prevario, odnosno nije se držao svoje reči. Dobro, to za političare nije prvi put, za Ivicu takođe. On bi rekao da su oni drugi nisu držali svoje reči. Kada Vučića nije podržao za mesto gradonačelnika Beograda, ali zato mu je vratio dug 2012. godine onom svojom čuvenom rečenicom: ako se ne zna ko će, ako se ne zna ko će biti predsjednik, znači se ko će biti premijer. On već drugi put paralelno izlazi sa sloganom Dačić premijer, tako da ćemo da vidimo... I podsjeća Vučića će... na stara vremena, jel da? Ja mislim da ako vam dođe Vučić pa možete da ga pitate o njegovom odnosu sa Dačićem, mislim da obojice jedan drugog podsjećaju na stara vremena, ali su oni bili dobar tandem. Bili do sad? Ne kaže, pa zavisi šta će reći. Pa dobro, dobro, zavisi od toga kako će se mešati karte. Ponavljam, ja mislim da je sve preko 10% za Dačića uspeh koji ga može katapultirati u premijersku stolicu. Da, a koliko je u stvari ispod... siguran, da, a koliko je u stvari da. Dačić je siguran u svoju u to da će biti potreban Vučiću, u svoju neophodnost, zato što ako mu ne bude neophodan na nivou republike, na nivou grada, će sigurno biti. Pa čekajte, kada budete neophodni na nivou grada, odjednom postajete neophodni i na nivou republike. Pa, dakle, to su uvezane šeme i to nije ništa neočekivano. Jel zato je Ivica Dačić premijer? Ne bih rekao, jer znate zašto... Mislim, zato ide ta kampanja, to vas pitam. Pa dobro, on naravno pa neće reći svojim biračima biću i dalje potpredsjednik vlade ili već nešto drugo. Vi idete maksimalistički sa svojim zahtevima upravo kako biste aktivirali glasače SPS-a i kako ne bi... Znate, za njega na kvotama na kladionici, čekajte, Ivica Dačić ima kvota je tri, Ana Brnabić... Kvota tri za rezultat od... Pa ne, piše za mesto premijera. Dakle, kvota 1-8... Ako ne bude stoji, nisam gledao zaista. Da, 1-8 je kvota za Sinišu Malog. Dobro. I Brnabić je na 1,85. To ima recimo zanimljive, sada smo dakle pričali o Dačiću, vidjet ćemo samo kada već pominjete moguću matematiku koju će uslediti već verovatno 17. uveče i 18. ujutru će verovatno kockice početi da se sklapaju. Svuda gde nađete
koaliciju. Moguće je da će neko da iskoči i da pređe na pobedničku stranu. Vi ste imali slučaj, recimo, u Crnoj Gori, gde su Arhine prijatelji politički, Bečić i Dritan Abazović bili zajedno, Dritan je ostao van vlade, Aleksa Bečić je ušao u vladu. Tako da, ukoliko posmatrate ove koalicione liste, pre svega, kod Vučića ne vjerujem da će biti takvih iskakanja. Samo da dovršimo oko opozicionih, Dačić. Dakle, Dačića i opozicionih, dobro, on ima Palmu. Tako da, mi zaboravljamo da je to koalicija Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije. Istovremeno imate, dakle, na desnici koja bi po svakoj logici stvari trebala da se ujedini, njih je, recimo, zahvatilo levičarsko frakcionaštvo. Pa su se, umjesto da, recimo, nastupe zajedno i postanu ozbiljan, znači, tas na vagi, oni su se razjedinali po sindromu levice. I da samo dovršim da je moguće, dakle, kod kvota za premijere bila interesantna jedna Vučićeva izjava da razmišlja o dva imena za premijera, iako je pre dve godine rekao da će ova vlada biti oročena i da će premijer biti Miloš Vučević. Tako da i to moguće da i tom izjavom želeo da poveća borbenu gotovost svojih najbližih saradnika i da proveri njihovu lojalnost. To je, recimo, zanimljivo. Šta ste htjeli? Mislim da je kvota od tri, da će Dačić biti premijer, da je premala. Mislim da treba da bude veća, odnosno da je mogućnost da Dačić bude premijer manja. U kojoj je opciji moguće da on bude premijer? U kojoj matematici? Ja mislim da ta opcija gotova i da ne postoji. Posebno što ja mislim da će lista Aleksandra Vučića na ovim izborima dobiti više glasova i veći procenat i više poslanika imati nego prošle godine. U tom smislu će Dačić, ako uopšte bude bio potreban za tu koaliciju, biti manje potreban nego prošle godine, pošto prošle godine, odnosno u ovoj prethodnoj vladi, nije bio premijer, nema nikakve logike da bude premijer ni u narodnoj vladi. Ja bih samo za Dačića rekao, znači, njegovu, da kažem, kompletnu političku karijeru, politički know-how karakterišu dve izjave. Jedna je ova što je kolega rekao, ne zna se ko će biti predsjednik, zna se ko će biti premijer. Druga je ono kada je rekao, ja sam bio dve godine u opoziciji i video sam da to nije dobro. Znači, tako da on je... On se osjeća inače klaustrofobično u opoziciji. On se vrlo, vrlo se loše osjeća u opoziciji i taj osjećaj njegove opozicione anksioznosti je jači od bilo kakvog, da kažem, političkog ubeđenja i principa. Ja bih se sad vratio u tom kontekstu na ovaj intervju u politici, na to što Vučić kaže kako je on grešku pravio, recimo, u prošloj kampanji. Šta se desilo, dešavalo, da kažem, njemu u prošloj kampanji? Jako veliki broj ljudi, pošto je bila velika razlika između, da kažem, njegovih glasova i glasova koja je dobila njegova parlamentarna lista. Dosta ljudi je, on je sam rekao, njegovih prijatelja glasalo za njega na predsjedničkim izborima, a onda, recimo, a na parlamentarnim izborima za Miloša Jovanovića, zato što im se učinilo, njegova priča im se učinila simpatičnom, dobrom i tako dalje. Mislim da je Vučićeva lista u toku moje kampanje prilično uspela da kažem, svoje birače, odnosno ljude koji žele da se nastavi kontinuitet politike u Srbiji, znači i njega kao predsjednika i vlade, da su im dovoljno dobro ukazali da ako to žele, treba da glasaju za jednu listu. Da svaki drugi glas, bilo da SPS-u, bilo kojoj drugoj opozicionoj listi, nije to i da je vrlo upitno i da postoji vrlo velika mogućnost da su ljudi u tom smislu bacili svoj glas i ne samo bacili, nego dali ga onoj drugoj opciji, da ne bude nastavljen kontinuitet ove politike. Ja mislim da je to razlog zašto će, mislim da je ta poruka jako dobro poslata i mislim da će baš zbog toga ova lista dobiti više glasova, ja mislim i u apsolutnim brojevima i procentualno u odnosu na ostale liste, tako da mislim da neće biti potrebe da se razmišlja o premijeru sa bilo koje druge liste, osim sa liste čiji je nosilac Aleksandar Vučić. Kad smo kod istraživanja, Đorđe Vukadinović je izbacio pre dva dana na svom sajtu Nova srpska politička misao. Jeste vidjeli istraživanja? Dakle, ja moram da kažem da ja istraživanja Đorđe Vukadinovića vrlo slabo pratim, pošto su vrlo, vrlo, vrlo pogrešne. S tim što je bio dobar u Crnoj Gori. Tu je ne pokazao bolju... A eto, to nisam ispratio. Tu je bolje gađao. Malo sam pratio, ne mogu se setim preciznih brojeva
i da kažem promašaja, ali prosto mi je negde ovo ostalo u glavi, nekom trenutku sam prestao to da pratim, zato što mislim da prosto nisu realna. Ali pošto, znam Đorđa, on je sada na listi, dakle, Jeremićeve stranke, je tako da ono, time bih... Englezi bi rekli, on je prilično tu biased. Mogu da znači, budu... Tako da, mislim, da, zašto vas to pitam? Dakle, prema njegovim istraživanjima je 39,8% je Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane. On uvek uštine nekoliko procenata Vučićevoj listi, tako da ako on kaže da je to skoro 40%, da kažem, on može da bude kao neki lakmus. Ja mogu koristiti, da kažem, istraživanja Đorđa Vukadinovića kao lakmus. Tačno znaš koji je neki procenat treba da dodaš Vučiću, ovima drugima da skineš da bi dobio koliko toliko realno. Srbija protiv nasilja, izvini samo, znači Srbija protiv nasilja na 25,6%, SPS na 8,9%. I sad kad to uporedite sa kladionicama, tačno, znači dodajte Vučiću nekoliko procenata, oduzmite Đilasu i dobit ćete koliko toliko realnu sliku. Da. Šta si tako? Što se tiče ove strategije kampanje, dakle, i oko popularnosti, dakle, ličnoj Aleksandra Vučića, on je, dakle, pa mi zaboravljamo da su u aprilu prošle godine bili i opšti izbori. Tako da, ako izračunamo, dakle, da je on imao tu 60% i da je njegova stranka imala oko 42,% tako je, na parlamentarnim izborima, vi ćete vidjeti značajnu razliku, znači, između popularnosti njega i popularnosti njegove stranke, tako da čini mi se da je jedan od tabloida imao na naslovu Vučić sam protiv svih, ili svi protiv Vučića, da, ja bih promenio recimo taj naslov u recimo sam protiv nikoga. Možda bi to, recimo, bilo zanimljivo. Pa čini mi se da što se tiče popularnosti, dakle, koji je pokazao na predsjedničkim izborima, on tu nema takmaca i zato je zapravo on vodio ovu kampanju, pa se ljudima učinilo da su u pitanju predsjednički izbori i stvorena je referendumska atmosfera sa stanovišta njegovih interesa. Dakle, to je potpuno logičan izbor. Ja bih također tako uradio da me podržava 60% ljudi, naravno da bih sebe nametnuo. A što se tiče, dakle, opozicije, ona upada u staru zamku i zapravo fetišizacijom Vučića i opterećenošću njegovim likom i delom. Prosto mi nije jasno kako nisu naučili svih ovih 12 godina da što ga više pominju, to njemu više prosto raste rating. Čini mi se da kada bi ga 10 dana, recimo, uopšte ne bi pomenuli, da bi se on prvi zabrinuo. Kada bi ga ignorisali. Pa, prosto je tako, jer vi sa popularnošću 60% kada vodite kampanju, ostali imaju problem. Pa. Ko će od ovih koji su prema nekim istraživanjima ispod cenzusa, ko bi mogao da uđe u parlament? Ili mislite da su svima dobre šanse? Dakle, tu je Vuk Jeremić, tu je Boris Tadić i Radulović. Zanimljiv dakle, je tandem. Boris Tadić i Saša Radulović su zanimljiv tandem. Više nego zanimljiv. Apsolutno, ali pri tom moram da priznam da mi deluju simpatično. Svarno? Kao duet. Pa meni deluju. Dobro, pa ne, ali u čemu? Šta vam je simpatično? To je matematička koalicija. Prvo što je potpuno neočekivana, a drugo što su, Saša Radulović jeste bio majstor društvenih mreža, u kojoj se inače ovo što ne razumem, kolega je tu mnogo bolji. Ja sam zastao kod Gutenberga zbog toga. A što se tiče Tadića, pazite, on je moćan predsjednik sa 2 mandata. Dakle, on nije bio nemoćan predsjednik, naprotiv. I meni je simpatična, jer ja poštujem sve ljude koji na parlamentarnim izborima i u političkoj borbi žele da ostvare dobar rezultat. Ne volim kibicere koji gledaju sa strane i koji predstavljaju neku vrstu moralne komisije za izdavanje licenciji, ko je podoban ili ne. Tako da moram da priznam da se meni entuzijazam Borisa Tadića, pazite, koji je, ponavljam, bio šef države u 2 mandata, junački bori za cenzus sa nekadašnjim
građanistom, a sadašnjim suverenistom Sašom Radulovićem. Dobro, ali neko će reći nekadašnjim ministrom u Vučićevoj vladi. Da, to ste, tako je, tako je. Mislim, vrlo neobično. Zato sam i rekla na početku da mi je ta koalicija neobična, ali Radulović je tu titulu nekako davno oprao. Ajde to tako da kažemo kroz tokom svog opozicionog delovanja. Ali mi nekako on i Boris Tadić kao... Razumela sam koaliciju Čedomir Jovanović, Boris Tadić svoje vremeno. I Čanak. Čeda Boris Čanak. Čeda Boris Čanak. Ali ovo recimo... Da, Čanak mi nedostaje, recimo. On bi bio... On se jedini nije povampirio. Čanak je... Ne znam da li je odlučio da se penzioniše. Kod njih se ne zna. Ponavljam, uvek poštujem sve one koji se uključuju u političku borbu i parlamentarnim putem žele da dođu na vlast. Dobro, on je član stranke, ali je otišao sa čela. Svako poštovanje, zaista. Zaista, za čela. Čeda Jovanović... Njega predstavlja Marinika Tepiću. Koga? Čanka. To je, da kažem, prva politička ljubav. Dobro, ne bi želeo sada da mogu da predstavljaju gospođu Tepić nekoliko, dakle, stranaka, ne samo... Da, ona je u tom smislu vrlo zahvalna, zastupa više različitih političkih opcija. Gospođa je menjala više stranaka, prosto. Je to, recimo, zanimljivije i doktor Nestorović. Ja mislim da su oni vrlo na njegova, ali znate što je nevjerovatno? On se pojavi, recimo, pazite, on se pojavi, dakle, antivakser, razumete, pojavi se sa svojom ekipom dve nedelje pred izbore. Ja mislim, da, dve nedelje pred izbore mu je prihvaćena lista i evo ga, recimo, naspram cenzusa. A nekadašnji... A nije... Koliko je, vi ste rekli da je blizu? Gde sam? Ja mislim da se vidim. Nisam ga čak ni pročitala, ja mislim. Aha. Nisam ga pročitala. Dakle, rekla sam ovo, posljednje Mi glas iz naroda, 1.78, radikali, 1.78. Tu bi neko mogao da uzme novac. Znači, ako su tu, tu su možda kladionice ostavile ga malo ispod radara, ja verujem da su oni vrlo blizu cenzusa. Vi na svakim izborima, ako se setite, imate neko iznenađenje. Neko iznenadi uđe, to su bili u nekom trenutku zavetnici i tako da. Da, ali kod njega iznenađenje, recimo, kad se pojavi na bilo kojoj televiziji, oni dalje, ne znam da li se sećate onog vremena korone, kad se pojavi profesor Nestorović... Dakle, to je gledanost, apsolutno je prvi u terminu. To je vrlo specifična... I dalje vuče gledanost, ali zašto ne vuče glasove u većem broju? Pa vuče vrlo specifično biračko telo. Njegovu listu, recimo, zovu, neću sad da reklamiram drugu televiziju, ali znači svi na što se odnosi, često je zovu lista aktuelnosti. Znači, to su malo, da kažem, neki teoretičari zavere. Nažalost, ima mnogo ljudi u Srbiji koji veruju u te stvari i on je apsolutna zvezda upravo društvenih mreža. Vi njega ne vidite mnogo po medijima, ali on na društvenim mrežama iskače iz svakog ćoška i, da kažem, bukvalno bez bilo kakve kampanje. Oni su blizu cenzusa i ja verujem da će oni preskočiti cenzus. Meni se čini da će oni preskočiti cenzus i da će biti iznenađenje tih izbora. Ja bih ovde samo se vratio na Tadića i na Radulovića. Jeste to, da kažem, malo neprirodna matematička koalicija, ali oni su to u startu rekli da prosto mi hoćemo da saberemo brojeve, da ti glasovi ostanu, ne budu bačeni, a meni je tu, i to mi je jedan od utisaka kampanje, način na koji je lista Dragana Đilasa se obrušila na tu koaliciju i na stranku Borisa Tadića i na samog Borisa Tadića je neverovatna demonstracija odsustva bilo kakvih demokratskih kapaciteta. Tu nema nikakve sumnje. Znači, oni su prvo pokušali da ga ucenjuju, da mu zabrane da mu zabrane javne nastupe, jer on ne šalje poruke koje ne žele da budu poslate. Dobro, ali dogovarao se njima, vrlo dobro poznaje te ljude, to su ljudi koji su nekada bili u istoj partiji. To niko nije demantovao. Znači, Dragan Đilas tražio da se njemu zabrane, od njega tražio da on preko Miroslava Aleksića, da on javno ne nastupa. A onda su im ponudili da njihovi poslanici budu, da njihovi članovi budu na listi, ali da njegova stranka ne bude potpisnik liste, praktično. Znači, da ti uzmeš njegove ljude, što su u sred kampanje i uradili. Znači, oni su trojica njegovih članova su prešli na listu kod Dragana Đilasa. Znači, verovatno po onom
modelu. To je sam početak kampanje. To je Sergej Trifunović lepo opisao. Ja tu koaliciju zato volim da zovem, svaku koaliciju koju Dragan Đilas napravio, ja zovem tap, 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 čap. Sad ovaj, Sergej Trifunović je lepo objasnio. Ima li još jedna zanimljiva, sada mi pada na pamet. Evo, samo da zavim, znači, i tu negde treba tražiti jedan od razloga velikog pada ove koalicije u finišu kampanje Đilasove, jer su se oni toliko obrušili na Borisa Tadića, i Boris Tadić je čovjek koji je bio predsednik u dva mandata, on o tome neće da ćuti. On je protarani sa medija koji su naklonjeni Đilasovoj listi, on je potpuno nad njim se vrši neka vrsta terora od strane jedne opozicijne liste u nekom trenutku potencijalnog koalicije. Ako dozvolite, ako dozvoliš, vrši se mobing njegovog bivšeg gradonačelnika, da. Politički mobing nad Borisom Tadićima. Inače, mobing je bolja reč. Kada govorimo dakle, o tim odnosima, zanimljiva je sudbina Demokratske stranke, zaista. I ukoliko vi pogledate Zorana Lutovca, ja ga uopšte ne primećujem, dakle, u medijima i u javnosti. Koliko sam čuo, on je odustao, dakle, potpuno od kampanje, tako da ovaj, kako se približavamo izborima, mi zapravo shvatamo da nekada moćna Demokratska stranka praktično više ne postoji. Zapravo više ne postoji, dok su gotovo sve ostale stranke njihovi derivati. Ja moram tu da kažem, znači, to je stranka Borislava Pekića, Zorana Đinđića i tako dalje. To je kor stranka, bila kor stranka srpskog naroda. To je čak i Vučić u nekom trenutku rekao. Znači, da kažem, ta neka opcija koju on predstavlja, i s druge strane Demokratska stranka. Zoran Lutovac je ostati upamćen kao čovjek koji je razorio i zatvorio, zakatančio Demokratsku stranku. Znači, čovjek koji je pristao da stranku Borislava Pekića i Zorana Đinđića, da ona na ovoj listi... Dragoljuba Mićunovića. Dragoljuba Mićunovića, da ona na ovoj listi bude predstavljena kroz njega kao predsjednika stranke na 37. mestu liste. Znači, to je nešto što je, uprkos protivljenju svojih članova, znači, njegovi su na onim koalicionim dogovorima, ljudi iz njegove stranke su održali konferenciju za novinare i rekli kako ih Đilas ucenjuje, izašli iz te cele priče, on je ostao, pristao da bude 37. na listi i definitivno, da kažem, stavio katanac i navuko roletne na Demokratsku stranku, uništio vrlo važnu stranku za srpski narod, i on će i samo po tome ostati upamćen u srpskoj političkoj istoriji. To jeste fenomen. Vi nemate DS uopšte, niko ne izgovara ime te stranke. Mislim da je ovo zapravo... A suštinski je sve DS. Konkretna lista je bivši DS. Ako smo počeli sa paranormalnim aktivnostima doktora Nestorovića, koji, kako vi kažete, privlače mnogo više gledalce i rejtinge nego glasače, ja bih i podsjetio, recimo, na pobjedu Vojislava Koštunice, pa sećate se kako mu je Dušan Kovačević pomogao dopisivanjem Tarabića. Onom čuvenom izjavom da će na izborima pobediti onaj čovek čije prezime je isto kao selo u kome je rođen i tako dalje. Tako da nemojmo nekada da podcenjujemo i paranormalne aktivnosti u srpskoj politici, ali mislim da je kod ovog, dakle, ono što nas čeka u nedelju, mislim da će pre svega odlučivati kako realnost i rezultati, to je ono na što se oslanja Aleksandar Vučić, koji je, kažem, svojom westernizacijom, rekao bih, kampanje, odnosno priči o usamljenom jahaču protiv koga su svi, a obično takav dobija simpatije građana, uspeo ponovo, čini mi se, da uvuče jednostavno u marketinšku zamku predstavnike opozicije, i mislim da je takođe ta činjenica da je desnica, sami sebe zovu patriote, svojim levičarskim nejedinstvom stvorila uslove da možda neko ima zapravo kontrolni paket akcija i na desnici, a koliko primećujem, Vučić ima prilično širok raspon ruku. Tako da meni se čini, dakle, ukoliko bude nekih iznenađenja, kada ste pominjali ulogu Ivice Dačića ili popunjavanja eventualne većine, ja bih ga, recimo, tražio na desnoj strani, mada ni Srbija protiv nasilja nije
politički jedinstven blok, pre svega imajući u vidu dve stvari, a to su odnos prema francusko-nemačkom planu, koga nismo ni spomenuli, odnosno Ohridskom sporazumu i klasifikaciji zločina u Srebrenici. Tako, tako je, da. A kad smo zbog toga zeleno-levi blok i gospodin Lazović se vrlo retko pojavljivao u medijima upravo zbog njegovih stavova, dakle, kako o Kosovu, tako i o klasifikaciji zločina u Srebrenici. To je da, to. Kada ste već kod Evrope i francusko-nemačkog sporazuma, dakle, predsjednica vlade Ana Brnabić uložila je rezervu na deklaraciju Evropske unije, samit EU, Zapadni Balkan, dakle, štiteći interese Republike Srbije, u toj rezervi je jasno stavila do znanja da Kosovo i Metohija ostaje integralni deo Republike Srbije u skladu sa rezolucijom 1244 Ujedinjenih nacija. I kako se ističe, jasne crvene linije Srbije su nepriznavanje Kosova i Metohije i neprihvatanje Kosova i Metohije kao člana Ujedinjenih nacija, kao i člana u sistemu organizacije i agencija Ujedinjenih nacija. Ističe se da se dogovor o putu ka normalizaciji i njegov prilog o implementaciji, kako je navedeno u ovoj deklaraciji, smatra prihvatljivim samo u kontekstu koji se ne odnosi na bilo kakvo de facto ili de jure priznavanje Kosova. Vrlo jasan i precizan i odlučan odgovor na jedan vrlo nekorektan i da kažem, u smislu građana Srbije, ovo mene kao građanina, odvraćajući potez Evropske unije, znači da vi u finišu izborne kampanje, maltene u predizbornoj tišini, takvu bombu bacite na jednog učesnika u političkom procesu za račun onog drugog. A to je praktično implementacija francusko-nemačkog sporazuma, da kažem, potencijalna implementacija u januaru. Vi isporučite Vučiću dva dana pre izbora zahtev da prizna Kosovo. Mislim, to je do te mere nekorektno, to je do te mere sumano, to ja moram da kažem da ja kad posmatram opšte da kažem tu briselsku administraciju i njihove poteze, mada je ovo savjet ministara, to su, jel, znači nije da kažem briselska, potpuno briselska priča, vrlo, vrlo nekorektno i tu apsolutno daje argument svakome ko tvrdi da ova lista Srbija protiv nasilja i neke druge liste poput liste Miloša Jovanovića apsolutno neke stvari rade u potpunoj koordinaciji sa pojedinim zapadnim zemljama i njihovim ambasadama. Ja ću vas podsjetiti na samom početku kampanje 3. novembra, znači neverovatna jeli podudarnost da su predstavnici američke i britanske ambasade istog dana bili kod Miloša Jovanovića u prostorima njegove stranke. Istog dana je Miroslav Aleksić bio u francuskoj ambasadi i o tome nisu reč rekli ni jedan ni drugi. Da li su, ja kažem, predlog ove rezolucije apsolutno je daje za pravo svakome ko tvrdi da tu postoji neka koordinacija. I da, ne razumem, i da, šta sad hoćete kažete, da je opozicija agitovala da se ovo nađe? Jel na to ne, nije, oni ništa ne agituju, ja moram se ponovno da se vratim na Sergeja Trifunovića, koji je vrlo živopisan čovjek, ali znači, onaj njegov intervju je vrlo, vrlo važan i otkriva neke stvari. On je do tančina opisao kako izgledaju sastanci opozicije i ove i leve i desne kada odu u američku ambasadu. Tamo se pojavi, ne znam, Palmer ili sad je neki drugi, ne znam, zamenik pomoćnika podsekretara koji njih pita, guys, what can we do to help you? Znači, oni njih pitaju kako mi vama možemo da pomognemo? Prvo, šta ti imaš da pomažeš opoziciji u Srbiji? Onda oni kažu nešto kako, znači, i oni vode razgovor o tome. To ne prvi put. Sergej Trifunović to kaže obično na tim sastancima. Ja prvi pričam, govorim engleski, onda Boško sa prevodiocem i tako dalje. Znači oni se... Dobro, samo mi se održavaju... vratite, pošto hoću, pa mi, hoću da mi objasni. Nemam nikakav problem da kažem. Znači ja mislim da... Kakve veze ima ovo poglavlje, izmene potencijalne poglavlja 35 na opoziciji? Mislim da je pokušaj bustovanja opozicije ove jedne liste prozapadne pred izbore. Mislim da ta rezolucija i te kako ima veze sa izborima i da to nije slučajnost. Mislim da Aleksandar Vučić čak rekao da on ne veruje u to. Evo, ja moram da kažem da verujem. Ja ne mogu da verujem da nije. Pa ja ću se... Jeste neobično da se pred izbornu tišinu to tako najavi,
ali ja bih podsjetio na start kampanje i dolazak Ursule von der Leyen u Beograd, kada je pozitivno ocenila nove medijske zakone, a tada je opozicija, pogotovo Blok Srbija protiv nasilja, bazirala čitavu kampanju, ukoliko se malo vratimo unazad, mada slabo pamtimo inače, to nam je pa toliko svima, toga ima. Ali ja ću podsjetiti da kada je predsjednica Evropske komisije došla u posjetu Vučiću na startu kampanje, te medijske zakone je ocenila vrlo dobrim ili odličnim, a ponavljam da je opozicija bazirala čitavu kampanju da će novim medijskim zakonima eto biti spuštena crna zavesa na inače medijski mrak u Srbiji. Dakle, tako da me ne čudi što je dočekao sa Vučić sa onolikim buketom cveća. Ja bih podsjetio i na posjetu italijanske light desničarke gospođe Meloni. Tako je, to je čini mi se također bila poruka desnim strankama da ona zapravo... Pazite, Srbija ima odlične odnose sa Italijom i kada vam dođe pogotovo simpatična premijerka Meloni. Dobro, tu je premijerka, to je zvanična posjeta. Mislim. Pa dobro, sad zvanično, ako ste rekli, ako je kolega rekao uvrženi da je ovo nešto bio drugo udarac je kad, kad ambasador vam... pita opozicijalnog lidera u Otke na Edufariju. E sad, tako da i posmatrajući izjave Kristofera Hila, pa potom dolazak i gospodina Voznijaka, dakle, takođe u Beograd, jednog su osnivača Apple-a i nesumnjivo globalnog igrača. Pazite, takvi globalni igrači u Srbiju ne dolaze da gledaju manastire ili da kupe vikendicu na Kosmaju, razumete? Tako da i ne bih ja baš rekao da Zapad ili, ispravit ću se, delovi Zapada ne gledaju blagonaklono na Vučićevu politiku, ali se ovo može smatrati kao jedna vrsta nezgodne pozicije za Vučića, mada pazite. Da vam kažem, sad će biti predlog i pitanje da li će to biti sve usvojeno u januar. Sada ću vam, čak je i Christopher Hill, američki ambasador, oko toga izneo izvesne rezerve, potencirajući da Evropska unija često ne razume probleme Srbije. U diplomatskom rečniku će reći da čini mi se da je želeo da pomalo da se ogradi od te odluke Evropljana, gdje dominira Nemačka, pa vi kod u Nemačkoj ne znate zapravo i ko vodi spoljnu politiku. Da li je to premijer Scholz ili njegova šefica diplomatije. Uostalom, vi imate zapadnog nemačkog predstavnika za Balkan i imate istovremeno Scholzovog savjetnika, dakle, za spoljnu politiku i bezbednost, koji je jedan od tvoraca francusko-nemačkog plana. Tako da te priče o kolektivnom zapadu i jedinstvu Evropske unije, čini mi se, nisu tako čvrste kao što mi mislimo odavde. A što se tiče, dakle, samog, se tiču francusko-nemačkog plana i uvođenja u poglavlje Ohridskog sporazuma, u poglavlje 35, slušajte, Srbija je jedina zemlja koja ima poglavlje 35, koje znači da bi ušlo u Evropsku uniju, mora da se odrekne svoje teritorije. Istovremeno imate zanimljivu činjenicu... Pa mislim, nije to poglavlje, da je to poglavlje, ne bi nam implementirali bilo šta. Slušajte, sada u to poglavlje. Draga koleginice, ja se sećam Vojislava Koštunice posle 5. oktobra koji odlazi na samit Evropske unije u Biarritz. Dakle, Koštunica je američki čovjek godine u svetu. Ide na utakmice NBA lige. Apsolutna politička zvezda u svetu, samit Evropske unije u Biarritzu, Zapad kaže pao je Milošević, to je, Kosovo je demokratski problem, sva vrata sveta su vam otvorena i ništa. Dakle, pa samit Evropske unije, proslavili smo skoro, ne mi, nego Evropska unija, samit u Solunu. Jeste. 2003. godine. Ali ova rezolucija, tako dva dana tako da gledajte, tako da... Pazite, bilo ko da je na vlasti u Srbiji, bi posle eventualnim integrisanjem francusko-nemačkog plana, odnosno Ohridskog sporazuma, bez ovih izmena oko članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama i organizacijama bliskim, u Ujedinjenim nacijama svaki
svaki vladar u Srbiji, svaka vlada bi rekla, okrenula glavu na istočnu stranu, ako je interes zaista Evropske unije da Srbija okrene da. Malo više glavu ka Rusiji i Kini, pa onda stvarno ne razumem šta žele zapravo u ovom delu Evrope. Hvala vam mnogo na gostovanju, hvala na ovoj analizi. Hvala vama. Da u nedelju izađemo i da glasamo 17. decembar, dakle večeras počinje predizborna... Meni je slava, tako da... Da, e pa dobro, srećna slava. Ti slaviš kako god... Ja ću da slavim, pa da.